Dobrodošli u moj novi video. Danas spremamo punjenu vešalicu. A punjenu vešalicu spremamo direktno u restoranu. Kad imate veliku food blog stranicu pa vas prepoznaju, odete u restoran na ručak, naručite nešto da izadete, oni kažu: tečo, pa ajde uđi u kuhinju, pa si spremi, snimi, da viš kako mi to radimo. Rekao, ajde, sad ću kudevije kuvare ili ima rabotu, da me ne psuje, da mu se ne majem po kujnu. I tako smo ja i njihov kuvar u duetu spremili ovu divotu. Kao što vidite, od veći file izvadim manji, pa ga obradi, izvade mu se žilice, odsečemo krajici, zaseče se gde treba da može da se raširi. Umotat ćemo ga sad u kesu i pomoću tučka malo da ga tepamo, da se istanji da ga spremimo za rolovanje. Ako nemate ovako najlon, može i PVC folija, mada je bolje ovako malo deblji najlon, jer PVC folija hoće da pukne, a kad direktno udarate meso, onda prska, sokove gubi, to možda jeste nevidljivo golim okom, ali se posle na ukus i tekako oseti jer bude suvo. Meso se udara ravnomerno, ujednačeno, nikako ne zapinjite jako, nego udarate onako lagano i usmeravate ga u krajevi da bi se širilo od sredinu na kraj i da to bude onako jednak kvadrat ili pravougonik, kako posle ne bi malo repovi i sa strane ne bi malo visilice, da to izgleda lepo estetski kad se roluje. Sad sam ga ovde i ja malo tepao, pogledajte kako smo ga lepo istanjili, smerak što bi se reklo, sad još samo da ga otkrijemo, da ga začinimo, unutra malo da stavimo krčkavalj, začini po ukus, vegetica, može i kari ko voli, ruzmarin ili bosiljak, sve u zavisnosti od ukusa, tu nemojte da vas ograničava mašta. Mi smo ovog puta koristili pečenicu, dobru dimljenu, parče krčkavalji, sad će vidite kako ćemo da ga umotamo sa sve strane, da to ne može da iscuri dok se lepo sve ne ispeče. Pomoću kese ga urolujete, tu ga udarite na krajevi da se zalepi, što bi se reklo, i onda krčkavalj nema kude da bega. Presavijete mu krajeve unutra kao na palačinku kad nećete da iscuri krem i lepo preklopite. Nema neke nauke. Bacite na skaru posle ili na grill tiganj. Mi ćemo sada ga bapnemo na skaru i čekamo, otprilike mu treba 3-4 minuta se zapeče s jedne strane, posle ga okrenemo na drugu stranu, krajevi se svakako zapeču od toplote, tako da tu nema greške. Vrlo je bitno da i to kući radite na grill tiganj, jer treba da se peče samo od sebe, da ne upija svoju sopstvenu masnoću koju ispusti. Tako da ako radite na običan tiganj, gledajte u neko vreme nekim ubrusom ili salvetom, samo ovlaško kupite masnoću, laganija vatra, znači ako je šporet do 6, stavite ringlu na 4 i pustite ga da se to lagano sprema. Svinjski file se inače vrlo brzo peče, tako da videli ste i sami, nema mnogo filozofije, bitno je da se ne prepeče, da ne potamni, onda će da bude žilavo. Na tanjir onako sredite šta hoćete, mi smo stavili ovaj marinirani lukac, pomfrit, presekli smo file da kod curnuo krčkavalj, lepši efekat da vidite šta je u stvari unutra. Sad ćemo svinjski file da presečemo, da vidite odmah presek kakav je, kakav krčkavalj daje efekat kad se iseče, da ga vi dobijete želju da spremite, pa da kažete: tečo, hvala za recept, dobar je, dobro ste ga spremili tamo u kafanu. Pogledajte lepotinju, da ne bude samo ja pričam. Video i slika govore više nego moje reči. Evo ga, pogledaj ga. Smerak tanjir, sad ćemo zgor malo krčkavalj solnemo na rendan. I to je, moji drugari, to je. Hvala vam puno što ste odgledali moj novi video, pa se družimo i dalje uz neke nove videe, recepte, priče i reportaže. Pozdravljam vas i ljubim vas sve, prijatno vam bilo.